Aje, šta ti misliš o tome kad neko ispali nekoga? To je jako loše. Ono, kako bi se ti osjećao? Ja bi se osjećao jako loše. Ja bi pao u tešku depru. Kakva je to osoba koja kaže doći će, a neće doći? To je teška kurva, brate, šta ti kažem? Teška kurva. Vakura. To? Šta ti misliš o tome, devojko? Naprimjer, kad ti šta misliš? Se dogovoriš... Nina, reci! Pa šta sad? Kada je sad, ne Nina, znam šta? Nina, šta si uplakala? Šta je? Kaži samo ono, znači, šta bi, kako bi ti reagovala kad se dogovoriš sa dečkom, a on ne dođe? Ne, ne. Neći. Ajde, reci, kako bi ti reagovala? Kako bi ti reagovala? Bi ga otkačila? Da, da. Odma. Odma, mraje, otkači ga, mraje. A nema veze, tu smo. Što ste take? Pa kako to, bežite, što ne kažete istinu, šta? Šta ste uplakali? Mraje? Svi su uplakali. Mraje. Ti imaju neke marame, šalove, a niko neće se pozdravi sa mnom. Mraje. Evo, to je Lana neka pevačica. Lana. Ne, to je njegova devojka. Lana Belgrade. Lana Belgrade, mraje. Mraje. Život je kratak, mraje. Kupi batak, mraje. Evo, ovaj svet je lažan. Mraje. Sve je materijalno. Ljudi su materijalni. Mraje. Nema duhovnosti. Mraje. Nema romantike. Samo neke jakne, neke tašne. Nema romantike. Neke frizure, neke... Mraje. Svi su išli negde. A reci da nema romantike. E, ali nemaju para, a jedu u Meku. Mislim, kako? To nešto nije u redu. Kako jedeš u Meku, a nemaš pare? Kukaš kako nemaš para, imaš kola. Parkirao si u Ušću dole, mrale. Mraje. Kukaš kako nemaš šta da jedeš, a ideš u Tunguziju. Tunguziju. Mraje. Ko koga danas voli? I da li je dete, da li tvoj otac tebe napravio ili je napravio komšija? Pitaj Kevu, ona neće nikada ti kaže, jer onda bi se razočarala u Kevu. Ko zna, otac je tamo neki Milojko, a Nikola komšija pravio dete dok ovaj bio na poslu. Jebe ga, kad je Nikola nije mogao da napravi dete, mora je komšija. Mraje. A ona je morala da rodi dete. Njoj nije bilo bitno ko će napravi dete, bitno je da rodi. E, a onda bi se razočarala u Kevu kad bi rekla Milojko nije pravio dete. Nego, a Milojko ne zna. Milojko kad bi saznao, onda bi prolupo bi, mraje. Ovako, tajna je sakrivena, mraje. Mraje, niko ne zna tajnu, mraje. Ko je smešao, ko je mešao, mraje. Aperitiv, mraje. Ovo je istina sve što govorim, brade. Znači, nema greške. Ne idem peške. Mraje. Idem liftom, mraje. Zdravo, drugarice. Zdravo. E, šta ti misliš o tome kada, na primjer, imaš sastanak sa dečkom i ispalite? Kako bi ti reagovala? Kako bi ti reagovala? I bi ga otkačila odmah? Da bi ispali? Da. Ne. Da, definitivno. Evo, mene ljudi, ono, kao, nađemo se, u stvari ja dođem i niko ne dođe da me vidi, znači ljudi... Znači da me neko ne poštuje. Bar mene, mislim, i tebe i mene. Pa da, to ti priča. I baš sam se razočarao, ono. I treba. A što, mislim, a šta sam ja... Takvi su ljudi, moraš to da shvatiš. A što ne kažu istinu, mislim, šta? Ja volim i mislim da mi kažeš, mrzi me, mrziš me i ćao. Tako je. Ja ne mrzim onoga što mene mrzi. Tako je. Ja ne mogu da mrzim, ali mi žao. Što ja moram da poštujem nekoga, a on mene ne poštuje i gazi me. Moraš da se naučiš. Baš mi je ovaj svet, ono... Želim ti sve najbolje, sretna ti nova godina. Sretna ti nova godina, mraje, nek te sreća prati. Hvala ti na ovom trenutku, mraje. Nek te sreća prati, mraje.